tebi, ja znam. Pa kaži mi. Pa loša mi. Mislim da ga stiže i da... Loš, baš je loš, veruj mi. Sad ti kažem ozbiljno da je loš. Bez i trunke, ono... Ovo sad nema trunke, ovo sad nikako folira. Mona. Znaš. Da ja. Izvini, ja sam morala ovako da reagujem, aman. Zašto mi se izvinjavaš? Da me pogrešno ne shvatiš, ljubavi. Zašto, bre? Za ovo kad sam mu rekla, ja, evo, ja sam Slavica, ne, nemoj... Bože, gospode, te posebno, zbog što shvatim, spomenula mu majku njegovu. I trebala si da mu kažeš. Svašta, pobogu. Još pre tebe pričamo, prvo s Majom, realno Maja priča. Dolazi on, seda ovde, pričali su oni tamo, najnormalnije, onda se zezamo. Ti dolaziš ne znajući ništa normalno. Je došla prvi zubi priča. Krenat, da, krećete naj... Ne, ja sam tebe videla, ne bi, ja bi samo rekla no comment. Pokazala sam ono smešno i izašla ne, ja tebi... kao aj dođi priče, on, reko aj. I on te zove, a ja i kažem... I isprdala sam se sprdala, skroz. Kao drugovi ono, bukvalo, kao, jer on kao kaže da mu je... Bukvalo, kao 15 godina sam se isprdala s njim. Upravo tako sam shvatila zato što on kaže, ej, pokazuje ovde sinoć onu scenu gde mu je ostala duša, zakupo, tu je zakupo. Ja rekla, ja sam rekla, sam. Rekla da mu to bilo najistinije. I ono što sam ja rekla, ono što ste pričali bez bubica, Sveti Ana rekla istinu. Da. Kaže, nije ti valja sve prenela. Nije mi prenela ništa, ali dovoljno mi je rekla bez bubica i me neće sigurno kazniti. Naravno. Ali sam shvatila, nisam luda, sve ti je rekla istinu. I zato sam ti rekla svaka čast, uradio kad si rekao i došao istinu da si ti zbog sebe to uradio. Tako je. I to sam ja rekla ispoje čovek. Tako je. Ali ja mogu da lažem kad je nešto tako da pravim suprotno kad nije. Tako je. Ja ti sada kažem video... da je on sada loše emotivno. Tako je. To je to. Kao dete bio kad si stala, bukvalno kao dete. Mislim, ja ošto ja sam baš htjela da ga opustim. Stavio... Ali je ga boli, jer on i ja imamo naš ja koju dubinu, ženo Božije. Znam. Znam. Njemu iz... očigledno sad iz dupeta u glavu dolaze, ali kasno. Pa šta god, ali mislim, zato sam mu rekla sedmica, osmica, piči, idi zeza, znaš, ali njega to sad. Ja kad bi sad sela sa njim da mi on priča ko prijatelj kad, mi je, kad je patio, da ne pominjem šta je bilo i kako je li imao stvarno. Nekad ne, dok smo bili drugovi. Ne. To je meni sad ličilo na to, taj ja znam moment. Šta je. I ovo je sve iskreno, milion posto. Pa vidim, vidim. A u lepte jebo, zamanta mi se ispred pava u glavi. Jebo, ali nisam ja koja uvek mogu da ga provalim. Molim, to ono moje slekovi. Ja koja mogu da ga provalim, ja ga nisam. Ovaj, kad nisam ga skapio, nisam u momentu ošto osetila da ću to da uradi. Ne, ne. Razbio bi ženu sta glavu za staklom, malo, jebem. Da nismo stale tu, ti i ja gotovo. Ajmo vamo da... Ko... Daj mi diskrickam katopil, molim te. Lekove mi daj, ljubavi. E, zašto katopilu grickaš? Zato što mi je otišao pitsak, manta mi se sada. U glavi. Moram. Sad ovog što si se istresio. Da, bre, zamalo pnepadog ispred paba. Jer će on sad jebati svima majku ovima. Shvatio je da mu nisu prijatelji, jel ti jasno to? I shvatio je kako će ga komentarisati. E sad šta mu je da pre toga Valentina rekla, ne znam. Ovde ništa osim. Dragić mu je, vidiš, rekao. Pa eto. Evo, sveta Bogorodica. Gospode Bože. Ja sam ti rekla da će biti sranje. Rekla si mi, vidim. Sve što ti ja kažem za oko za njega, veruj mi.
Vidim. Čekaj, izađemo tamo. Drži vrata da unesem stolice, molim te. Jesi dobro, Zorice? Sada biću dobro, samo da mi se... Aj, sedi na vazduh. Samo da mi se spusti pritisak. Ništa drugo. Evo ti jastuk. Ne, sedi ti. Ne, ti sedi goli, ja imam pantalone. A šta osjećaš? Vrtoglavicu, to mi je pritisak. Dobro i dobro je prolazi. Znaš kako mi se, samo mi se ovako pab okrete. Pa ti si skočila u sekund, držala se... Prvem se s čovekom onolike im reje. Ja, da. Baš si skočila. Mene tek sad stiže to što je poletao žena.